Pa nisam, iskreno. Da, veoma. Ovoga, ne znam što očekujem, iskreno. Očekujem, ma što se desilo da ja idem kući. Pa dobar je Kobra, ima dobru komunikaciju, ok smo u odnosima. Već kad osjetiš da te da izađeš, drago mi je što će on ostati. Pa ne znam, prekid s Pavlom možda. Foliranje i odnos za drugara, jedan prema drugom. Pa ne kajem se zbog nijednog postupka, ne mogu znati iskreno kakav sam ostavio utisak. Agresivan donji veška, moram tako da se izrazim. Ne znam, stvarno ne znam. Pa sam ulazak u zadrugu i druženje sa zadrugarima. Bilo je više tužnih trenutaka, ne mogu izabrati ko je tužni. Kad je prethodni reality igraš otišao kući. Pa neću se uopće promijeniti, kakav jesam tako ću biti. Malo manje psovke i odnos prema zadrugarima daleko obazirivi. Da pokažem zapravo da mogu biti dobar i kakav jesam. Vidi se i po njima da im je žao ako budem otišao, a ja verujem da će otići. Instinkt me nikad nije prevario. Za sad dosta, jako. Ovdje dosta ima prevara u druženju. Nema pravi odnos druženja, nego ima dosta foliranja. Pa svoju prošlost. Vjerovanjem u pojedine ljude koji nisu tako. Pa ne znam, to što sam prekinuo s Paulom do kraja. Čišćenjem dvorišta da bude da lepo smo ni rad detaljno počistili. Miki. Ne znam, ostao bi bez reći. Gospodin Tomović, zato što je lažov, kompleksaš, dvoličan je i tako mogu biti sutra nabrajati. Sama Miljana koja je vrlo nezgodna i dosta glumi. Pa smatram da trenutno još nema takvih. Kristijan Čorba i ovi drugi moji drugi koji su bili u ovom okruženju, cari i tako. Paola, zato što je znam 7-8 mjeseci, s njom sam ušao ovdje i tek sam sad vidio zapravo kako je. Konkretno, da me neko razočara, treba da bude neki jak povod. Do sad to se nije desilo. Ne mogu to reći. Tajna. Ne. Stvarno ne znam. Pa jedan od pobjednika, ali da ne dođe do agresije, to se plašim, ima kratak fit i je Kristijan. 6. Ajde, 1/8. Pa nemam neku poruku, iskreno. Bolje da oni meni pošalju neku poruku na pitanja gledalaca, pa ću ja vam govoriti. Gledajte Zadrugu, to je najbolji reality show na ovoj planeti. Ćao.